Šta je bre ovo? Šta hoćeš ti razvojniče? Šta hoćeš? Jesam li ti ja rekao da se ne mešaš? Da ovde nema ništa za tebe? Da staneš? Jesam li pička li ti materina pandurska? Ti si gotov bre, mrtav si čovek. Streljaću tebe, znaš? Nećeš ti mene ni postavljati, ni smenjivati, jesi čuo? Magarac jedan. Mrtav si čovjek. Mrtav. Previše si se ti zaleteo. Ima ovde još milioni ljudi koji žive pored tebe i tvog trbuha. Ti bi da gospodariš Srbijom, da se baviš politikom. Slušaj, ono dvoje moraju da žive i moraju da se vole. To samo tako funkcioniše i samo tako si ti siguran. Si čuo? I ne zaboravi kad te budu streljali da vikneš živela Srbija. Voljno! Mrtav si ti čovjek. Mrtav čovjek, mrtav. Mrtav je, čovjek. Mrtav je.